Tradicija gajenja volova je u mojoj porodici od pamtivijeka. Gajio je moj pranđet, deda, otac, ja i ja mislim da ću da gaje i moji sinovi. 1914. kada je vojska krenula, deda je krenuo sa svojom zapregom da brani otadžbinu i prešao je Albaniju. Kada je 1914. godine Austro-Ugarska napala Srbiju, na put preko Albanije sa našom vojskom krenulo je više zaprega volova iz Rađevine. O jednom takvom volu pesnik iz Loznice, profesor Petar Petrović, napisao je pesmu. Vukao topovske kare i ranjenike i haubicu kud niko mogao nije, na kraju Zekonja i moj deda lutaše bespućima Albanije. Teglio sirotinju i Petra kralja, smetove snežne telom probio, štitio ih i kroz vrleti tužnu kolonu predvodio. Zato ga Srbin voli ko brata, rastao s njim, orao i ratovao, Srbiju dizao, hranio i branio, a on kisnuo i gladovao. Posrće Zekonja na kraju snage, dok napred dedin glas ga terao, dok vuci tuđinom arlaukaše, kroz studen deda mu tepao. Ajde Zekonja, dobro moje, ceo vek ti i ja zajedno patimo, do mora, do sunca izdrži, pa da se našoj kući vratimo. Pod tebe ću čilim tkani, kao o sinu da se staram, izvorsku vodu i rosnu travu, neću te nikad više ujaram. Miriši behare ljubičice, seti se lepote našega sela, evo ti pola moga tajna, ne daj se, ti si mi Srbija cela. On mrtav, u utrobi sačuva džeda, džed ga spominje i suzu krije, meni se i sad nekad učini, još riče Zekonja sa prokletije. Šta vas je inspirisalo da napišete ovu pesmu? Nažalost, crna i teška sudbina, to je sudbina mog pokojnog džeda Mihajla, koji je mobilisan zajedno sa volovima negde u Bitolju. Dao je posljednji marijaž da im kupi sena, a jedan od njih dvojice je zajedno s njim išao preko Albanije i naravno nastradao. Inače, tradicija u porodici uvek je bilo volova, a ja odgajen na džedovom krilu. To je priča, čini mi se, među prvim koji sam čuo kako sam saznao za sebe. Pominjem tebe na ovaj dan, krsne mi slave, tebe, uzdanicu dešnjaka mog, uz kolač, sveću i panaju, pred kandilom i ikonom, neka mi oprosti Bog. Ej, s tobom moje dečačke zorene prespavane, za oranja jesenja, kad sam te jutrima napasao, svaku si muku sa mnom podelio, vukao, umorna, pijana, bolesna, ej, druže moj, koliko si me puta spasao. Položajniku moj srećnih Božića, kad te i majka Srbija zvala, a ti u glibavoj brazdi do kolena, u jarmu moj jaram skidaš, ej, dobro moje, šta ti je sudba dala? Ej, žalosti, nisam ti se odužio, za snagu i život što si mi dao, za sećanje sam patliđan u letini volujsko srce, a u vinogradu najslađe grožđe volujsko oko zaseljao. Ej, tužni hljebe s tobom rabadžijski i kirajđijski, ej, ledine, zemljo neorana, pesma utihnula i pusta sela,
dođe mi bez tebe od tuge da riknem, dugo će te žaliti i pominjati zarasle njive Srbija cela. Zato te pominjem na ovaj dan krsne mi slave, tebe, uzdanicu dešnjaka mog, uz kolač, sveću i panaju, pred kandilom i ikonom, neka mi oprosti Bog. Bezdušna sila ognjem i mačem prognala vojsku put pakla u beznađe, 3 godine majka Aber čekala, onda ponela bele čarape i pošla sina da nađe. Išla je majka krvavim tragom, preko rovova, grobova, reka i gora i sve na kraju stigla do Sinjeg mora. Ne možeš dalje, sin je na vidu, vrati se kući i čuvaj Srbiju stara. U Grčkoj zemlji dalekoj našla je Petra, srpskoga kralja. Molim te, kralju, otac si, Srbin i dobar čovek, kako svi vele, ne mogu preko mora Sinjeg, pa tebe Bogom kumim, nađi mi sina i daj mu ove čarape bele. Kralj se majci zakleo suzom i ona ode, bezbrižna, vesela lica. Tražio vojnika kao sina, srce mu steže tuga, vojnika prekrila plava grobnica. Vaskrsla vojska staroga kralja, vaskrsla Srbija kao u bajci, s tugom u duši i stari kralj na čelu, vratio čarape, al nije sina majci. Hvala ti i neka ti čarape reče, on ih pod glavom držao kao ikonu u novčaniku, pred smrt obuo čarape bele da bi ih poneo srpskom vojniku. Na zidu, pored ikone slavske, ratnika starca slika već bleda, iz poštovanja zakletvi veran, prkosno ju je držao deda. Pitam ga, deda, ko nam je ovo, moj ratni drug, reče i kralj. Otac mi veli Čikapera, a drugi kažu, bio je kralj. Što stoji sam na toj planini? Srbiji traži najbolji put. Otkud tolike bore na čelu, za narod svoj je zabrinut. A gde je zlatna kruna kralju? Eno mu na glavi šajkača sija, a zlatno žezlo i skiptar za put prodade da pređemo put prokletija. A gde su kočije zlatne, hermelin, ogrtač i konji u spregu? Imao je dvokolicu sa 4 vola, a ogrtačem pokrio decu u snegu. Još bleda slika tu patnju nosi, još zuri i traži Srbiji najbolji put, još će stajati slika na zidu, ja slikom sećanje čuvam na dedu, da ne izbledi kao list žut.
nekad je u Rađevini svaka kuća gajila volove, a danas? Pa danas samo ima 5 pari. Moj deda kad proda volove, on krene prema Šumeću i kupi volove, a sada moramo da kupimo volove preko interneta.